Ok, od koga ovo poklon? Od mene. Ok, ok, može, može, može. Hvala, hvala. Zodite. Uja, po teško. Pa teško, brad. Mogu pohidat, ne vrame pazima. Pa, i to da mi je kupio nešto. I Miki mi je kupio nešto. I Pečurka mi je kupio nešto. Ide gas. Ok, ok. A ovo se ne uvozi gdje se bude na Crnu Goru. Ma, ne pite. Otvorili smo firmu za dostavu. A kako otvaram? Pa dobro, nisam to pitao, evo. A od koga? Od tebe? Od mene. Od tebe, tebe? Od mene, mene. Okay, da vidimo sad koliko me ceni, da vidimo koliko dobar posao ima. Ovo je teško. Treba pomoć. Jo, sef. Možda. Jesi majke ti kupio sef? Jeme zezam. E, ajo, da je kupio ranije, da nije čekao rođendan, možda me i ne bi pokrali, jemor. Hvala, brate. Da te ne pokradio više. Da, da niče ne pokradio više. Vidi. Ljudi, original sef. Natač. Natač. Ne, ne, jebe, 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 brate, rastura i dalje. Hvala, brate, ovo je ključ, jel? Ključ, baterije, super. Sve imaš. A čekaj, ako nestanu baterije, moram na ključ, jel? Da. Ne može na toč. Top. Brate, hvala ti na divnom poklonu, zaista ovo je poklon koji mi zapravo stvarno treba. Da. Jer nikako da kupim ovo i... Eto, Igor se setio pre mene, tako da... I zaključena soba gore. Hvala, brate. Čekaj, sad ću sadi poklon ovdje, svi ga si to. U, jebote, više smo nasali pot. Pa, renovirat ću. Idemo dalje, možem, možem. Ok, srećan rođendan, sve najbolje. Hvala, hvala. Ok. A znači, od mene... Sediš pored mene, ne, ma ne, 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 a brzo je ovo, brzo je. Aha, daj, daj drugu svojicu, svako da poklon da sedne pored. Ne, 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 bo što samo... Kao da se ispovediš, kao da se ispovediš, sedi. Aha, ajde, pričaj mi šta te muči. Ok, ok. Znači, od mene, ovo sam kupio, ono, bukvalno... večeras. Onako, geto, brzinu, geto shit varijanta. Na brzinu, okay. Geto shit varijanta, tako okay. Je, samo da ga namestim lepo da se vidi. Evo ga. Znači, u pitanju je lančić, pošto sam sad ono u drip fazonu, razumeš? Okay. I hoću i da ti budeš u drip fazonu. A imamo i krst ovdje takođe. Mislim da će ti do ja stajati, razumeš, jer si ono vojaž geto priča, razumeš? Respekt, belo respekt. Zlato, belo zlato. Seri? Da, belo zlato je i lančić i krst, tako da, ono. Čisto za tebe jer si ono... Ti bre, ovo 3 kila zlata, brate. Ovo je krst težak, brate. Ako zagusti, možda prodaš, razumiješ? Do! Aj mi stavi, zaveži mi. Ajde, čekaj. Zaveži mi, namontiraj mi. Ne znam, ja ovdje. Gdje to baza? Veliku tortu. Okej, si uspeo? Evo, ide, ide. Si uspeo? Znači, mogu bi ja krenem da nosim krst, brate? To ti kažem, dobar je drip. Ne, ne, hvala ti, majke. Evo ga, to je to. Za drip, treba, za drip. Treba ovako skučeno da bi bude. Da, zato što to je fora, što vidi ti se i kad nosiš i majicu, ne, vidiš. Oooo, da, da, da! Vidi ti se i kad nosiš i majicu, a vidi ti se i kad i imaš košulju dole ispod, razumeš? Mogu i da poljubim, brat. I imaš i dole i kad, ali ti inače ne nosiš, to je onda sam bio upozorno nešto novo u tvom životu i pritom ovo. Hvala, brate, ovo je. Sve će vraćam. Hvala, izvodite sreći. Ko me zaprati na Instagramu dobije... Davaj, družine, davaj ljude. Pravo sam i drip, pravo sam i drip. Geto varijanta, zapravo pravi poklon. Okej, okej, jo. Čekaj, nisam kupio poklon, sretan rođendan, pozdrav brate vojaži i ostale. Hvala brate, 100 evra, Prince Medo. Oooo! Ček, ček, ček! Baby Blue Tech Please, jedna lagana! Da, da, da! E, brate, naravno sam planirao ovih dana da odem da kupim sve Tech Please što imaju. Sad ću morati kupiti jedan manje. Hvala, brate. Da si živi zdravo, eto, jedna stvarno geto varijanta, tako da, eto, toliko znači. Tech Please, Baby Blue! Hvala, brate moj, što neće, ovo je poklon koji ću zapravo stvarno da koristim. Respekt! Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Miki je sveći. Beverly uređen kao koridor. Ajmo, Miki! Nešto oni za tebe. Sto pričaju ljudi, ljudi, ja trezam koli. Nešto? E, izvoli, Miki, sedi, sedi. A, hvala, Miki. Ovo je za mene, jel? Da, i ovo je za tebe. I ovo je za mene. Aj, čekaj, aj prvo ću ovo, jel mogu ovo prvo da otvorim? Otvori šta želiš. Hvala, brate moj. Dobrodošao na moj rođen, nadam se da se lepo provodiš. Jest. Brate, moraš za mene uhvatiti sišu. Nema. Nema. Dobro je ovo. Okej. Okay. Ooooo! Čekaj, čekaj. A natiška na alkohol, šta je? Jel ovo domaća? Domaća, stara od mog pokojnog dede.
O, koliko godina stara? 40 godina! Ovo ćemo morati popijemo poslije da nazdravimo. Domaće rakija, Miki, ajmo aplauz, ajmo aplauz. Bravo, bravo, bravo. Hvala Miki, brate, ne trebam kesa, da ćemo do sada da je pocepamo. A imamo još jedan poklon, a to je, ma me zajebaš, pilotski kačkavac! Pilotski kačkavac! Gledaj. Burazeru, gledaj ovo. 3 kila. Brate, ispoštovo. Pričali smo o ovome, Miki je ispoštovo, dole je pilotski kačkavac, original. Ajmo aplauz, jedan za Mikija. Kolovar! Kolovar, dođi, kačkavaj, brate, da nam narežeš uz meze, brate. Živa istina. Živa, Miki, brate, hvala što si došao, ljubite, brat. Izvoli, brate, odradi ga tamo na ono tvoje, znaš, sitno kao Maxi 200 grama. Prava stvar, Maxi, prava stvar. Nema, ovo je original, bre, stilo, pa ne zajebamo se. Ajmo si, dabove u četu. Dabove u četu za Mikija. Lajkujte stream da vas ne sanjam. Tako je, lajkujte i subscribe-ujte da vas ne sanjam. Evan, ajmo dalje! Obavezno subscribe! Subscribe, brzo! Ja, obavezno! Ne više poklon! Sa šalku ide! Evo i ja za tebe imam nešto da ti... Ne, izvini. Ovo je izdrkao. Ne, čuo sam. Evo ga da... Ne, jo, šta je ovo? Ovo je za tebe u stvari. Čuo sam da voliš. Hoće neka devojka ovo, a? Pa ne, ovo devojkama i ne znam da... Ne, čekaj, šta se desilo ovo, nešto sam se zbunio ovo. Da nije možda ovo... Ne, brat, ijo. Šošanku, šta radiš? Čarobni štapić za tebe. Samo da... Ne, izvini, ovo je drugi za tebe pravi. Ali ne... E, pa šta si mi rekao, ovo da... Ma ne, da on zna da radi sa štapići, bele. Ne, sani, zbunio sam se malo. Evo ga pravi, ta-na-na-na! E, to je nešto što moraš da imaš. A na slopice sreće u guzom. A ne, ovo šta... Vidi ga. E, ja... Brate, ti vidiš da sam ja klinac! Ne, izvini, nisi klinac, ali zaboravio si. Dunađer, čovjeka ni pe! Ej, čekaj, Mićo. Samo momka, ako možeš da ga... Samo da ga... Sljedeći poklon ide! Ajmo, čekaj! Sedi! Brate, crkao za 60.000 ljudi live! Čekaj! Top! Brate, prasetina koji si donao sepra! Delić nije uređen ni malo, ovo je njegovo prirodno stanište, prirodno stanje. Veliki pozdrav za sve gledalce. Danas sam okej. Imali smo pokloni koji su trebali da budu, je da dođe Fran Lauš kao muški striper, ali ima momačko veče, hteo je da dođe, ali nije mogo da dođe. Jel moguće? Hteo je da ti stripuje ovdje pred svima. I trubači što nismo mogli zbog tehničkih. Ali naručili smo, jebi ga. Ovo bar probaj, eto. Evo, sad ću da probam, koje bi mi Pače preporučio? Sve je dobro. Daj mi neku krtinu. No. Ostavi tu da imaš, da poslužiš goste. Majice, to kod mene, brate, ono, znaš. Brate, hvala ti. Da si mi živi zdravo. Hvala ti, živi tu. Ajmo dalje, pogledaj! Za dalje imam samo da kažem nešto. Dakle, moj poklon je poklon koji sam mnogo dugo radio, ali je dolazi u dva dela. Ima prvi deo, malo teži. I drugi deo... Ja sledeći lažem. I drugi deo, malo lakši. Dobro. I taj malo lakši deo je na carini. Ne može da dođe, ali... Ako baka hoće da vidi... Te, sreća rođena, žao što nisam mogao dođe da stavi kačkavaj u sebi da ga neko ne ukrade. Hvala, Guče! Elem. Možete je Delić pokazao? Nije. A šta? Onda ćemo... Ne smijem ti pokažem onda. Kad bude bila sljedeća repriza, znači ovih dana, kad bude stigao drugi ceo deo, jer ne mogu da dajem to kao debilčina... Brate, sam ja ovdje poručio Jap Fest ili poklone, Buraz. Buraz, veruj mi, kad budeš dobio to, usrećeš se u gaće, jer ne postoji ni jedan, Buraz, ni jedan poklon nikada nije bio dobar. Oooo, hoćeš li piročki da probaš, brate, Mikijem? Mikijem. Ali kao škabalj. Ja hoću ljudi smola. Mikijom uvijeda. Miki, dođi ti izljubim, dođi vam. Dođi, Mikijem, ti izljubim, brate. Hvala ti.
Tri puta zrpski, brate. Link je jako ko napremeno. Ajte, levi ljudi, ovo bez. Ujeda, ovo je ko rakija. Brate, brutalan, majke mi, urge. Brate, znači, ove izgovore pamtim, Pokon čekam, za sledeći live sa Vojažem donosi pokon. Sledeći live stiže najluđi buraz, najluđi i najskuplji poklon na Balkanu. 100%. Brate, hvala što si došao, ljubite, brat. Mislim, jako je bez poklona, ono, nećemo da zameramo. Evo, mamo dalje. Okej. Ovo je poklon od iskusnih pušača kurca. Tako je. O, čepi! Da, šta ste mi ovoliko stvari kupili? Buras, znaš koliko smo ja i njav lepili to, ljubite, brat. Okej, ovo je predan pogled. Može. Čekaj. Izvoli, brate, ovo je inače Mića, naš drugar. Nije ni malo agresivan, dobar je momak, skroz ovako. Hvala, brate, okej, ovo je prvi dao. To je tvoje omiljeno piće, jel se? E, ovo je za komodicu, ako ti, ono, znaš, ono, gel, ako padne s komodice, ovo, ono... Evo šta kule, vole. Da možeš da... Pogledajte bolesnika, molim vas. Ajde, reci, molim te, šta ti bilo u glavi kad si ovo kupio? Reci sad ljudima. Pa ono, s komodice kad padne ovim tetama što ga masiraju, znaš, da ima čime da prebriše. Kakav djevo. Ovo, tražili smo Hanza, pa sad smo našli to. Kondom. Mislim da je to margarin. Ne. Jo margarin, dobro jutro. Tražili smo kazaplan, brate. Ali je bi ga našli to. Ovo kao Anja kad je slučajno našla lubrikant, jel? Kako budala. Kako me taj sobno kad nisi našla. Jel, bože budale. Ovo... Sad ću ja ti kažem šta je ovo. To je papir. Pa jesi veliki seratar. Ko je ono NPC poklali, moraz. Ne, ali, ali stani! Sad ćemo da vidimo koliko me moja braća cene. Samo najjače, brate! Trosloni, to je papir, bravo, respekt! I ovo na kraju, cheat day, brate, da se zasladiš i da poslužiš goste. Nedelja je, brate, možeš da se zasladiš, realno. Čekaj. Ovo sam je ponedeljak, brate. Pa dobro, nedelja. Sponimo, brate. Pa, uvola se, to je... Kontra. Ja sam otvorio na opačke. Evo, brate, poklon. Ovo moje braće izgledi kockara! Idemo! Hvala, brate. Hvala, braćo, volim vas. Mua. Je to to što se tiče poklona? Jel imaš neko poklon? Poklon? Poklona nema! Jel imaš neko poklon? Nema! E, čekaj, ima! Pa ima! Stanija i ima! Gde ima? Ima! Ima poklon! Pa poklon mi date! Sedite ovde vas dve! Izvoli, sedi! Uzi tu, sedi njoj u krilo! Elem, ovo je poklon od vas dve, jel' tako? Da, pa neću, ali ovo sam već uzela. Pa dobro, pa čekaj, malo pokri, samo digni, molim te. Evo, molim te, samo digni malo. E, tako, hvala ti. E, to, prelep. E, čekaj, ovo je od vas dve, jel tako? Da. E, čekaj, sad ću da otvorim, da vidim. Šta bi ovo moglo da bude? Čekaj. Uuu, ovo je kožna kutija, okej, ovo je neka luks priča, a? Da. A ko je ovo brand? Ne znam. A ti znaš ovo? Italijanska priča. Ali je poznat. Sa Sicilije, ljubite, brate. Sa Itaki. Sa Itaki. Ja mislim da... Po! Gle! Respekt, bravo! Hvala, čekaj da ga njušnem. Kako se ovo otvara, stani da ne... Podigno što je gore. Aha. Ma hajde ovako se okreni ovam. Ma ne mogu tako. Uuu! Zavadanje, brate. To je to. To je Sergio Komandante, to je ozbiljno. Užu mi u oči. Dosta mušica. Ja mirišem lepo? Da. Neki napisao da sam ti poklonila kondome. Bože sad. Au, ali mirišem. Ma palo mi je na šta će nam kondomi? Šalj se. E, hvala vam mnogo. Prebe, poklon. Hvala vam. Bravo. Bravo.
Ovo je bilo to što se tiče poklona. Ajde, muzika! Kasiramo!